A sada na liniji imamo Dragana Dragina iz preduzeća Public Image. Zdravo, Dragane. Zdravo, pozdrav svim slušalcima u isto vreme. Dragane, evo ovako, mi danas pričamo malo više o preduzetništvu. Malo pre je naša koleginica Gordana Rajačić dala savete poslovnim ženama. Nažalost, sve ih je manje u ovoj sredini, verovatno zbog uticaja krize, ali nadamo se da će se taj proces ipak okrenuti. Kakvih ti imaš informacija s obzirom da se Public Image bavi pomoći novim preduzećima prilikom osnivanja? Koliko žena osniva nova preduzeća? Teško mi je ovako na trenutak da procenim koliko je, ali možda nekih 5% maksimalno su žene kao osnivači. Da li je to ovako? Ali mislim, to ne znači u isto vreme da su one zaista i preduzetnici. Više su osnivači preduzeća, pa kasnije ponovo naravno njihovi supruzi preuzimaju ta preduzeća i rade o njima. Pa tebi, šta je razlog za izostajanje žene iz preduzetništva? Pa ja mislim da je pre svega razlog u tome što je, svi mi znamo, jedna kriza velika u društvu, tako da vreme je za ljude koji su borbeni. Naravno, time ne želim reći da ne postoje žene koje su sposobne da budu i borbene i da vode, što bi rekli, više nego muški posao. Mislim da njihovo vreme će tek da dođe. Misliš da je, dakle, kriza je jedini uzrok za takav odnos žene prema preduzetništvu? Pa naravno, da nije, mislim, kriza, mislim, pred svega neko naše kulturno nasleđe i, mislim, to je dubljan sociološki problem koji se reflektuje, naravno, i u preduzetništvu.